Hjeldino brašno sa planine Zlatar poznata je i veoma zdrava namirnica. Domaćica iz sela Akmačić do sada je napravila toliko hjeldopita da bi mogla celu Novu Varoš da nahrani. I svojevrsni je čuvar bogate tradicije zlatarskog kraja. Stavila sam ovde eldovno brašno, pomešala sam malo belog brašna, kako ko voli, soli, vode, jaja. I mala tajna mora ostati. Mora? Mora. Bez toga ne uspije. I sad je pravimo palačinke. Kad ispečemo sve palačinke, ređamo u tepsiju i stavljamo iščiju, ovu ovde koju sam pripremila, koju ide sir, kajmak i jaja. Kad sam došla ovde u Đenadiće, to je mi naučila moja svekrova kako se pravi eldopita, ja sam nastavila. Kad je bila sirijada u Božaticima, uvek sam uzimala prvu nagradu, drugu. Kad je tek počela eldopita da se nosi u Božatiće, na sirijadu 28. augusta, 80 pita je bilo. Ja sam dve napravila, jednu za mene, jednu za Snajku. Žiri je, kako možda ja nisam dobro rekla za to žiri, ali iz Beograda bio, nije znao koju da stavi prvu, koju drugu. E pa sad vi vidite koja je tu tajna. Danas većina domaćica hiljdopitu pravi na ovaj način, a nekada njihove majke i bake hiljdopitu su razvijale i ceo proces je bio duži. Gotov palačinak stavljamo u tepsiju, mažemo sa ovom iščijom. Da li sečete hiljdopitu pre pečenja? Ne, ne. Hiljdopitu sve kad napunim tepsiju do vrha, ja onda stavljam u šporet na drva i pečem. Je li lepša iz električnog ili... Lepša je na drva kad se ispeče. Koliko vremena treba da se ispeče jedna pita? Pita je gotova, ispečena, pa za jedno pola sata. Kad bude gotovo sve, pola sata se pita izvadi i onda je možemo da se služimo. Dobar recept za hiljdopitu prenosi se sa kolena na koleno. A Mica naglašava da kada ima ljubavi, može se govoriti o veštim rukama domaćice, ali i tajnom sastojku koji svaka domaćica čuva za sebe.